Dobroveče, pratite uživo debatu Južnih vesti. Herojstvo koje je zadivilo Srbiju i region, ali i ogolilo zdravstveni sistem. To je ukratko vest o podvigu lekara klinike za kardiohirurgiju u Nišu, koji su uspeli za gotovo 100 radnih dana i 12 uzastopnih neplaćenih radnih vikenda da eliminišu liste čekanja. Da li su uspeli da odmore posle 12 uzastopnih radnih vikenda konačno proteklog vikenda i da proslave praznike sa svojom porodicom? Da li su im kolege sa drugih klinika čestitale, a kako su razumeli glasno ćutanje nadležnih? Zašto uporno govore da ne žele ordenje, već opremu i konačno otvaranje instituta za kardiovaskularne bolesti u Nišu? To su samo neke od tema o kojima ćemo razgovarati danas. A ja vas odmah ohrabrujem da postavljate pitanja mojim gostima i na kraju ćemo taj segment emisije posvetiti upravo odgovorima na vaša pitanja. A pitanja možete da postavljate našim gostima. U studiju su asistent dr. Aleksandar Kamenov, koji je kardiohirurg i jedan od inicijatora ove ideje da se radi besplatno tokom vikenda kako bi se eliminisale liste čekanja. Aleksandre, dobar dan i hvala vam što ste ovde. Dobar dan, hvala što ste me pozvali. Sa nama je takođe i docent dr. Mlađan Golubović, anesteziolog. Hvala i vama što ste tu. Hvala vam na pozivu da učestvujemo večeras u emisiji. I sa nama je kapiten ove ekipe, direktor klinike za kardiohirurgiju, profesor dr. Dragan Milić. Hvala i vama naravno što ste sa nama danas. Hvala na pozivu. Odmah ću na početku da vas pitam kako ste, da li ste iskoristili ovaj prvi neradni vikend za odmor, kako ste proveli prvi neradni vikend, je li vam bilo čudno? Pa znate kako, palo se nekako da taj prvi neradni vikend bude vikend Uskrsa i jeste bilo pomalo čudno, ali prosto nedovoljno čudno da se ne vratimo već od utorka na posao, pošto je ponedeljak takođe bio neradni dan. Znači, uspeli ste malo da se posvetite porodici. Kako je uopšte porodica vaša reagovala na ideju, pošto ste vi, eto, jedan od inicijatora te ideje da se na ovaj način eliminišu liste čekanja, kako je uopšte vaša porodica reagovala na taj vaš predlog? Pa, u početku je bilo malo onako nelagodnosti, bilo malo nelagode, ali suštinski svako od nas ima porodicu. Ja tu nisam jedini. Prosto, dužnost je lekara da razmišlja o svojim pacijentima. Ti pacijenti takođe imaju porodice. Sama ta ideja da se uopšte krene sa ovakvim radom je krenula od porodica pacijenata, pošto smo imali, da kažem, tu nesreću da u komunikaciji svakodnevnoj ili češće nego što bi ja voleo da priznam, nailazili smo na odgovor porodice da je pacijent koga zovemo na operaciju preminuo, tako da nije dočekao operativni zahvat koji u ovom slučaju znači spašavanje glave. Dakle, kao što sam i kazao, mislili smo malo i na porodice koje nisu naše. A kako ste vi, jel ste vi uspeli da odmorite i kakav je osjećaj posle svega, posle ovolike medijske pažnje i posle svega što ste učinili za svoje pacijente? Pa posle ovakve burne medijske nedelje od strane svih medija, da li su to mediji vlasti, mediji opozicije ili da li su to svakojaki ljudi, da li su to narodni pevači, da li je to Novak Đoković ili nešto, svima nama prija i osjećaj nam je bio kad smo bili na kolegijumu, opet bi ovo uradili iz razloga što osjećaj koji su nam darovali ljudi koji su prepoznali naš trud je bio stvarno fantastičan. Naravno, ovaj vikend smo proveli u krugu porodice, tako da je to bilo lepo opuštajuće, već smo od juče krenuli pun gas, onako kako smo i obećali našim sugrađanima i našoj Južnoj Srbiji, da i dalje nijedan naš pacijent neće čekati duže od 15 dana operaciju. Hvala vam, eto, u ime građana ja mogu da vam se stvarno zahvalim na tome. Gospodine Miliću, vi ste više puta rekli da ovo što ste uradili nije nikakav herojski čin, da ste samo radili svoj posao, ali sa druge strane vi ste nekome spasili život, neko sad živi lakše zahvaljujući vama, to moramo da priznamo. A jeste rekli, odnosno jeste utisak da su svi ovi mladi lekari samo poštovali eto tu datu reč, odnosno tu Hipokratovu zakletvu. Zašto nam je onda sve ovo građanima, zašto je onda utisak da ovo jeste podvig i neki herojski čin? Mi smo radili svoj posao i ovde nikakvog herojstva i junaštva nema. I to jeste tako. Dakle, ovo kada pričamo sad i kada neko sluša subota i nedelja, to izgleda kao da smo bili u zatvoru, da nismo videli beloga dana,
da nismo imali ni da jedemo, ni da pijemo i ti, ne znam ja kako da kažem. Jednostavno, ovolika medijska pažnja je sve nas iznenadila. Doktor Golubović je rekao da je on tu negde i ekipa, očito to da prija, meni ne prija. Ja neću da lažem, jednostavno da sam znao da će izazvati ovoliki talas, na ovaj način vratno ne bih publikovao. Jer pažnja na ovaj način nam nije bila potrebna. Mi smo hteli da skrenemo pažnju na kvalitet, ajde da kažem, rada, želje mlađih kolega i da skrenemo pažnju na one stvari koje nam nedostaju. Dakle, da imamo tako sjajne mlade ljude na koje bi svaka svetska klinika bila ponosna, ja to mogu da kažem. Ne postoji ni jedna velika klinika u Evropi, naročito u Americi, koju ja nisam posetio. I ovakvi momci, znači ovakvi doktori, ne samo doktor Kamenov i doktor Golubović, već cela naša ta ekipa koja ima 34 lekara i 70 tehničara i desetak nemedicinskog osoblja, poželjela bi svaka klinika na svetu, uključujući i najveću Mayo kliniku. Odgovorno to tvrdim. Dakle, imamo takve ljude, takve mlade stručnjake, željni rada, dokazivanja, rade najteže operacije u hirurgiji, težih nema, spremni su da rade neprekidno, subota, nedelja ili bilo koji drugi dan, jer to jeste hirurški posao. Hirurg nema radni dan. I onda oni kada kažu kako ste proveli subotu i nedelju, isto kao jutorak i sredu, čemu je razlika? Subota vam je određena za nešto ili nedelja, da ne bude zabune. Mi smo našu kliniku podelili na dve grupe. Tako da je jedna grupa dolazila subotom, druga grupa nedeljom. Kada završimo operaciju, one se završavaju negde obično oko jedan ili dva, imali smo popodne subotu slobodnu i celu nedelju. I obrnuto, kako je ekipa radila. Jednostavno, bila je stvar organizacije, jer je naše usko grlo intenzivna nega i bukvalno vikendom su nam se oslobađala mesta u intenzivnoj nezi koje smo mi mogli da iskoristimo za te dodatne operacije. Ako pričamo o listama čekanja i želji da se one skrate, odnosno da se eliminišu, jedini način da se to uradi je veći obim posla, veći broj operacija. Ako neko ima neki drugi recept, neka kaže. Ja ne vidim. Mi smo u celoj toj priči na inicijativu doktora Kamenova, doktora Vlade Stojiljkovića i docenta Milana Lazarevića odlučili da radimo subotom i nedeljom kako bismo u kontinuitetu, poštujući one kapacitete koje imamo u intenzivnoj nezi, znači da budu iskorišćeni do maksimuma, radili. I to je bila cela priča. Mi smo mogli možda tu listu da skratimo za 60, umesto 100 dana da bude 60 ili 70, ali onda nam je trebala intenzivna nega sa 15 ležajeva. Treba da imamo dve operacione sale. Mi imamo jednu jedinu operacionu salu kardiohirušku. Jednu. Samo jednu EKG mašinu i time je ovaj rezultat i uspeh koji su mlađi kolege postigli, cela naša klinika, za mene baš onako zadivljujući, ja kao njihov kapitan sam zaista ponosan. Čovek može samo da kaže, lako je biti kapitan ovakvim ljudima. Zaista su sjajni. Onda mislim da ipak građani jesu u pravu ako kažu da oni jesu heroji zbog svega što ste učinili. Pričat ćemo kasnije. Herojstvo je opet morao da kažem. Opet se ne slažem, nemojte da se ljutite. Jednostavno, preveliki značaj se daje tome. Znači, mi smo radili ukupno 24 dana vikendom. I gde je sada dramatika u tih 24 dana? Nisu plaćeni. Da su tih 24 dana plaćeno na bilo koji način, to ne bi bilo herojstvo i junaštvo. Već je rađeno, a da nije plaćeno. I to je taj moment i naravno da se pomogne svojima. Pitanje je, šta bi bilo da subotom i nedeljom, kada smo na odmoru, kako kažu sa našim porodicama, idete gradom, ulicom i neko se sruši. Ne radite, nemate višak sati, nemate odobrenje da radite. Da li ćete tom čovjeku da pomognete ili ne? Pa naravno, lekar je uvek svuda i u svakom trenutku lekar koji mora da radi. Mi smo samo odlučili da i subotu i nedelju koristimo sa našim kapacitetima za dobrobit naših stanovnika i grada Niša i juga Srbije. Mi idemo ovim gradom. Znate, ne postoji lepši grad. Mi smo strašno veliki lokal patriote. Svi su ovde mogli da rade u Beogradu ili na bilo kom drugom mjestu. Niko se to ne odluči. Vratili smo se svi u naš grad jer nema lepšeg grada od Niša. Sviđalo se to opet nekome ili ne. I mi želimo da skrenemo pažnju na sve one probleme koje naš grad Niš ima u tom nekom organizacijalnom smislu, jer mi stalno to ćutimo, stalno nekako se povlačimo i naravno dešava se da Niš negde bude na začelju kolone po mnogo čemu. Šetajući gradom, idemo u tržni centar, idemo na koncerte, idemo u centar grada, vidimo ljude koje ne poznajemo. Možda je neko od njih na listi čekanja kod nas.
Možda sljedeći put nećemo da ga vidimo jer smo bili spori. Jer nismo preduzeli ništa da pomognemo tim nekim likovima, licima koje mi ne poznajemo. Na ovaj način, ovo što smo uradili, mi možemo svakog našeg Nišliju i svakog Južnjaka da pogledamo u oči, da znamo da nije do nas. Sada, da li će se neko operisati ili ne, više ne zavisi od nas, zavisi isključivo od pacijenata, da li žele da se operišu i kada žele da se operišu. Pričat ćemo dakle, o tome, to je... samo još ovo da kažem, svi pacijenti koji su prošli anesteziološku ambulantu, bukvalno svi, ni jedan jedini nije, a da nije pozvan za operaciju, da li će biti sutra, da li će biti preko sutra i u ponedjeljak i utorak, i već od srede čekamo nove pacijente koji će doći u našu anesteziološku ambulantu, koliko ih bude bilo, svi će biti operisani. Možete li da nam pojasnite kao inicijator zašto je uopšte vaša ideja bila da radite besplatno, jer je i ministarka rekla da lekari dovoljno volontiraju i slično. Zašto je uopšte ideja bila da vam se ne pišu ti dodatni radni sati? To bi bilo nekako očekivano. Znate kako, mi smo prvo tražili odobrenje. Mi smo tražili prosto odobrenje da radimo vikendom, pošto, kao što je profesor Milić kazao, nama intenzivna nega ne dozvoljava da radimo drugačije. Prosto došlo bi u nekom trenutku, to je usko grlo, došlo bi u jednom trenutku do stopa, morali bi da prestanemo da radimo u potpunosti. Tako da je vikend, odnosno da imamo neki kontinuitet, je bilo jedino rešenje koje smo mi uspeli da nađemo. Možda postoji neki plan koji je bolji, ali ovaj naš je nama delovao ovako vrlo izvodljivo, da tako kažem. Neku dinamiku rada smo stvorili i preračunali se da nam treba oko 4 do 5 meseci sa sadašnjim prilivom pacijenata da dođemo do nekog, da kažem, razumnog vremena čekanja za ove pacijente koji su jedni od najugroženijih pacijenata. Dakle, za populaciju stariju od 65 godina je to apsolutno prvi broj jedan uzrok smrti. Da li ste se umorili, pošto jeste sad najnovija vest i glavna vest da ste vi eliminisali liste čekanja, ali radili ste i tokom novembra i decembra eliminisali liste čekanja za operacije vena. Doktor Milić je najavio i da ćete ovaj način rada da ponovite ukoliko bude ponovo bilo potrebe za tim. Da li imate dovoljno snage za tako nešto ponovo, na primjer ove godine? Naravno, to je naš posao. Niko se na klinici nije umorio, niko nije, tako reći, pokleknuo pred tim izazovom. Znači, svako ko kaže da se umorio i da mu nije prijalo. S druge strane, naša mala klinika je jako složna i u tim nekim ciljevima mi smo uspeli da održimo i naš dobar duh i da ostvarimo cilj. Odgovorno tvrdim da ne postoji niko na našoj klinici koji je rekao nama je tipa dovde što radimo vikendom ili nešto. Jer je dobra organizacija bila. Nisu... Na jednoj operaciji učestvuju 4 kardiohirurga, jedan anesteziolog, ekipa perfuzera, anestetičar, instrumentarki i pomoćnog osoblja. Niko nije bio baš i subotu i nedelju, sem, na primjer, direktora koji je morao tu da bude, da nadgleda sve to kao supervizor. Ali smo imali mi podeljene ekipe. Mm-hmm. To je kao kad imate i radnu subotu. Mi imamo i dežurstvo i sve. Nama anestezijolozima je bio izazov jer nam je uvijek intenzivna nega bila puna. Jer se prava bitka za te pacijente odvijala upravo u jedinici intenzivne nege, gde neke komplikacije koje nastaju postoperativno su posljedica komorbiditeta ili bolesti koji pacijenti donesu sa sobom na operaciju. Nama je uvijek bila puna intenzivna nega, ali to je jednostavno, mi smo navikli tim tempom da radimo godinama unazad, a ovo nam je bilo i niko nije se umorio, niti ako, ukoliko bude potrebe da dođe do toga da se poveća lista čekanja ili, na primjer, da imamo veći priliv pacijenata. Svako do jednog, posle ovakvog čina, posle ovakvih prijateljskih, dobronamernih saveta, pozdrava ljudi koji su naše Nišlije, koji su naši Južnjaci ili bilo ko da je prepoznao, da li je to u Srbiji, Hrvatskoj i Sloveniji, a verujte da svi jesu, nama je bilo samo zadovoljstvo da opet pokažemo da mi stojimo iza toga, da ne želimo da naši sugrađani, Južna Srbija, dođe do toga da kardiovaskularne operacije čekaju ili da neko treba da provede par meseci da čeka da dođe na operaciju. I da ne zna da li će uopšte da dočeka upravo tako da dođe na red.
Bilo je više pitanja da pojasnite kako uopšte dolazi do tih listi čekanja, pošto ono što jeste vi pojasnili je da za operacije vena je došlo otprilike do tih listi čekanja zbog COVID-a. Da li je i COVID uticao i na ovu listu čekanja? Kako su uopšte prave te liste, liste čekanja? Liste čekanja, nažalost, jesu bile pod jako velikim uticajem ove COVID pandemije i COVID perioda, ajde tako da kažem, jer jednostavno u to vreme nije se radilo na način na koji se uobičajeno radi. Zbog povećane opasnosti od infekcije, jednostavno radili su se hitni slučajevi, ne i elektivni, naročito ne vene. Jer oni koji imaju tromboflebite, upale, to je moralo da se radi, ali oni koji imaju samo proširene varikozitete, u smislu smetnje, bolove, to se nije radilo. Naravno, i elektivne kardiohiruške operacije koje su mnogo opasnije i ozbiljnije od operacije vena, jer od operacije vena niko neće umreti, ali od ovih ostalih kardiovaskularnih operacija i dijagnoza hoće, mi smo gledali da sve te najteže, najurgentnije i hitne pacijente radimo, ali je činjenica da je i pacijenata koji su dolazili bilo mnogo manje. Jednostavno, verovatno je bio strah među ljudima, dolazak u bolnicu, ipak je tu korona, COVID, i taj strah je po meni negde bio opravdan. Jer mi moramo da kažemo da je tokom COVID pandemije naš grad nekako najlošije prošao. Još jedan dokaz da organizacija zdravstvenog sistema nije dobra u našem gradu. Dakle, više puta sam rekao, opet ću to da kažem i da istaknem, da je recimo COVID bolnice koje su pravljene, pravljena je u Batajnici za Beograd, lepo, bravo, pravljena je u Novom Sadu, za Novi Sad i za Vojvodinu, takođe lepo i bravo, za jug Srbije je napravljena u Kruševcu. Ako može neko da mi objasni sa kojim obrazloženjem i kojom logikom, ja bih to volio da čujem. Dakle, tu u toj bolnici radili su ljudi koji su putovali iz Niša. Pa koliko je tako para potrošeno? Koliko ste vi upotrebili, ne znam, gorivo, kapaciteta i sveg ostalog što ide sa tim, da biste vi 100 km od Niša jednostavno pravili transport ljudi, jer oni nisu imali dovoljno kadra. Gde je tu logika? Zar nije bilo logično ako ste nešto napravili u Beogradu, u Novom Sadu, da sledeći bude Niš? Sada Niš i dalje, nakon prestanka COVID-a, nema bolnicu sekundarnog tipa i to je ono što guši naš klinički centar. Imate primarno zdravstvo, zatim nemate ništa. Imate tercijarno zdravstvo, klinički centar. U Kruševcu nakon ovoga ostaju dve bolnice. Pošto nema dovoljno kadra, sad je najveća rasprava što će biti sa tom zgradom. Da će biti palijativa, što je dobro rješenje, lično mislim, ili nešto drugo. Ali Niš i dalje nema bolnicu sekundarnog tipa. Zašto Niš nema jedan kliničko-bolnički centar? Beograd ih ima, ne znam, 7-8. Znači, jednostavno, sistem je bio loš. Dakle, svi koji su imali koronu, dolazili su u klinički centar da se leče. Svi koji su imali drugu patologiju, kile, žučne kese, uklještenja, bol u stomaku, glavobolja, nije važno, oni su takođe dolazili u klinički centar. Pa gde je logika? Ako imate infektivno oboljenje, ti pacijenti mora da se leče izolovano. To je prva lekcija iz infektivnih bolesti na fakultetu. Dakle, mnogo stvari je prošlo tako. Pošto smo mi volim da kažem da ne postoje veće patriote za Srbiju od južnjaka. Jednostavno to je tako. Mi poštujemo i volimo državu. Stalno gledamo da nekog ne povredimo, da nešto ne zatalasamo, da nešto ne promenimo, jer država mora da se poštuje. Ovo što mi pričamo je po meni i tekako poštovanje države. Skrećemo pažnju na stvari koje nisu dobre, koje mora da se promene. Dakle, Nišu nedostaje gradska bolnica gde bi se lečila ta, uslovno rečeno, jednostavnija patologija, kako bi klinički centar radio samo one najsofisticiranije usluge. Zašto Beograd i Novi Sad imaju institut za onkologiju, institut za majku i dete, institut za kardiovaskularne bolesti ili institut za plućne bolesti? Dakle, u Beogradu se sada, i treba da ne shvati neko pogrešno, mislim da to ne treba. Treba, to su dobre odluke. I sad imate Tiršovu 1, pravi se Tiršova 2 sa 105 miliona evra. Odlično, treba, potrebno. Imate u Novom Sadu Kamenica 1, Kamenica 2, sad se pravi Kamenica 3. Napravljeno je Dedinje 1, pravi se Dedinje 2. Imamo institut za onkologiju u Beogradu, sad se pravi institut za onkologiju 2. Pa kada će konačno Niš da dobije institut za onkologiju? Da li ljudi misle da se zaista naši onkološki pacijenti u Nišu leče u primerenim uslovima? Ja mislim da ne.
I da to može da se reši brzo, relativno jednostavno, samo ako postoji dobra volja. Isto i institut za majku i dete. Zašto već dve klinike koje su samo po sebi celina, dakle dečja interna i dečja hirurgija, ne bi bila jedna celina, da oni razvijaju sami sebe na način kojim je potreban. I zašto mi ne bismo napravili institut za kardiovaskulne bolesti kada već postoji u Beogradu i postoji u Kamenici? Pacijenti bi bili na boljitku. Ovde nije stvar da li će nama biti bolje. Svakako da hoće, jer ćemo imati organizovani sistem. Ali je ključna priča da će pacijentima biti bolje, da neće više biti dijagnostika od jedne privatne ambulante do druge, nego će se sve završavati na jednom mestu u roku od nekoliko sati, pacijenti će biti dijagnostikovani. Znači, neće biti maltretiranja pacijenata, neće dolaziti do njihovog finansijskog iscrpljivanja, a mi ćemo imati uređeni sistem za rad. Kao što su instituti izdržali probu vremena. Pa znate šta, da nije bilo dobro, ne bi se pravilo da nije dva, tako. Da nije bilo dobro, ne bi se pravila Kamenica 2, pa sad i Kamenica 3. Niš čeka duže od 50 godina svoj prvi institut. I stalno je ta neka priča, nema o tome da pričaš, talasaš, bit će neki problem. Koji problem? Če ovo kada čovjek kaže, jedino što može da se desi, da ne budem više direktor. U redu je, nisam se rodio kao direktor, ne mora da završi svoju karijeru kao direktor. Ali je neprimereno da profesor univerziteta i direktor, načelnik nekih klinika kode, da mi o tome ćutimo, zato što su neki naši lični parcijalni interesi, da ne kažem fotelja, važniji od bilo čega drugog. Znači, ovo su problemi. I drugo, neka kažu argumente, pošto oni kažu, pa nama ne treba institut, to Nišu ne treba, odlično. Neka onda samo meni ti preinteligentni objasne kako to Novom Sadu treba, kako to Beogradu treba, a Nišu ne treba. U čemu je vic? U čemu je ta razlika? Ništa više. Jasno, hvala vam što javno postavljate često ta pitanja. Evo, ja ću kao novinar Južnih vesti također da postavim ta pitanja usmjerena ove iz emisije ka nadležnima, pa evo da se nadamo da možda i gledaju sada emisiju, da ćemo konačno da dobijemo odgovore na ta pitanja koja su stvarno jako važna. Samo da se vratim malo na temu, pošto jesmo videli tu veliku podršku građana, javnosti, videli smo da je ta vest o vašem podvigu, kako je to kako se sada o tome govori u javnosti, došla i do Novaka Đokovića. Da li je došlo do vaših kolega? Da li ste dobili podršku kolega, mislim na kolege iz drugih nekih klinika? Kako su oni reagovali? Da li vam je neko pružio ruku, rekao bravo ili slično? Naravno da jeste. E sad, Niš je u jednoj vrlo, vrlo, da kažem, specifičnoj situaciji. Dakle, mi smo regionalni zdravstveni centar. Pritom, pacijenti iz Niša imaju, da kažem, tu uslovno rečeno privilegiju da imaju kardiohirurgiju u svom gradu. Kragujevac nema, Pirot nema, Leskovac nema, Vranje nema. Tako da svaki pacijent koji je iz Niša i kome je potrebno kardiohirurško lečenje, dakle kome je potrebna operacija, biva upućen na kliniku za kardiohirurgiju. Naravno, uvek od strane kardiologa sa kojim imamo izuzetnu saradnju, imali smo proteklih godina i nadam se da ćemo tek da imamo izuzetnu i još bolju saradnju. E sad, svi pacijenti sa juga Srbije koji nisu iz Niša, oni mogu da biraju. Oni mogu da biraju da li će da idu u Beograd, da li će da idu u Kamenicu, da li će da idu na Dedinje, da li će da idu na drugu hirušku, to jest u Klinički centar Srbije, da li će da idu na VMA, prosto imaju tu mogućnost izbora. Jel vi znate što oni biraju uglavnom, ili imate te podatke? Pa znate kako, recimo pacijenti iz Pirota, iz Prokuplja, Kruševca, rado dolaze u Niš. I mislim da već postoji među njihovim lekarima, da već postoji jedno onako dobro izgrađeno pozitivno mišljenje o našem radu. I na kraju krajeva to se pokazalo, ono, benefit za pacijente postoji. E sad, šta sam ja hteo u stvari da kažem? To je da mi imamo lokalno rešenje, ne globalnog, ali regionalnog problema. Dakle, broj pacijenata koji gravitira ka nama nije tako veliki kao broj pacijenata koji gravitira prema Beogradu, prema kliničkom centru, prema Dedinju. Tako da ne može da se naš centar, naša klinika ne može da se poredi sa tim velikim centrima. Prosto oni imaju mnogo veći priliv pacijenata. I naravno, mi od posla ne bežimo. Kad bi imali više opreme, kad bi bili bolje opremljeni, mi bi mogli da sagledamo daleko veći broj pacijenata. Mm-hmm.
a jeste ovako kao tim na početku pozvali i druge kolege da, da sledeći vaš primjer nađu neki način da na svojim klinikama učine nešto slično i pokušaju da bar smanje te liste čekanja. Mi smo juče objavili podatak da se na neke ove operacije u Nišu čeka i po 5 godina. Da li ste vi čuli možda od nekih kolega da imaju slične ideje poput vas? Vi niste inicijator direktno, ali da li ste možda pričali sa nekim kolegama koji možda imaju takvu ideju? Znate šta, ovdje ću ja da odgovorim. Recept, ovo što mi imamo, nije čarobni štapić za sve klinike. Jasno. Znači, zato ovo, pitam da li postoji neki model koji... Svaka klinika treba da nađe model koji njoj najviše odgovara. Mi smo lepo rekli, nama je bio ovaj model rad vikendom, subota i nedelja idealan zbog našeg uskog grla u intenzivnoj nezi. To je bio jedini prostor. Mi nismo mogli da radimo utorak i sreda, jer je već bio pun kapacitet. Mogli neko da kaže što niste radili u sredu uveče, pa prvo nemamo dve EKG mašine, imamo samo jednu. S druge strane, to što smo radili radnim danima, već je intenzivna nega bila puna. Jedini period kada se nama intenzivna nega oslobađala bio je vikend i mi smo to upotrebili. Našli smo jednu formulu, jedan recept koji je našoj klinici bio primeren i odgovarajući. I pokazalo se da je odluka bila dobra. Kako će se rešavati ovaj problem na klinikama za ortopediju, oftalmologiju, gde su liste čekanja najduže, to oni treba da vide. Oni treba da sednu na kolegijum kao što smo sali mi i da kažu, vidite. Jasno, ovo je više da bilo pitanje da li su neke kolege imale neku ideju da uopšte to pokrenu, da li su dobili neke informacije od svojih kolega. Kako mi to možemo da znamo? Da im je neko od kolega sa neke klinike rekao bravo, baš bismo molili mi na našoj klinici. Kako mi to možemo da znamo? Znate, klinički centar ima 30 nešto klinika. Svaka klinika za sebe, svaka klinika svoj kolegiju. Nema tu neka interakcija. Mi toliko posla imamo kao i oni. Svaka klinika ima i takako puno posla. I svaka klinika je jedna zasebna jedinka, da kažem, celina. Kako oni rade, kako oni razmišljaju, mi to ne znamo. Ako vi mene pitate sa kako razmišlja otorinolaringologija, ne znam. Kako razmišlja opšta hirurgija, ne znam. Mi se viđemo na sednicama izbornog veća, vidimo se na nekim tim sastancima i to je to. Vidimo se možda jednom u mesec dana ili jednom u 2 meseca. Nema dovoljno vremena lekar da razmišlja šta druge klinike rade i kako druge klinike rade. Jasno. A jel možemo sad da pokušamo da pojasnimo, direktor je rekao da sad sve otprilike zavisi od pacijenata. Kako vi mislite ovako kao mlad lekar, kako možemo da vratimo poverenje građanima u lekare i uopšte u klinike? Sad je kod vas situacija otprilike da ljudi mogu da imaju u vidu da neće čekati mesecima na operaciju. Kako da ih ohrabrimo uopšte da idu na preglede, da se javljaju lekaru? Znate kako, možemo da vratimo poverenje u zdravstvo tako što ćemo da radimo svoj posao. Tako što će svako da radi svoj posao i to deluje ovako jednostavno, ali prosto iz dana u dan i tako prosto dokle god bude potrebno radit ćemo tako. E sad, jedna stvar koju naši pacijenti mogu da urade, da što ređe ili da makar što više odlože operaciju na krvnim sudovima, to je da malo prosto svako povede računa o sebi na način koji je najprihvatljiviji za pojedinca. U tome naročito mogu da nam pomognu lekari opšte prakse, naši kardiolozi. To je nešto što na duge staze može ponajviše da utiče baš na te liste čekanja kojima smo pričali. Uh-huh. Šta vi kažete, kako iz vašeg ugla izgleda to vraćanje poverenja građana pa, u lekari? Mislim da smo ovim činom mi apsolutno vratili poverenje koje nismo nikad ni gubili. Ali nakon ovakve jedne akcije, nakon ovakvog jednog našeg ljudskog ponašanja, mislim, o tome ne želim ni da razmišljam, jer sam siguran da naši pacijenti, bar pacijenti naše klinike, u to ne sumnju. Siguran sam da pacijenti nemaju sumnju ni u ostale lekare našeg kliničkog centra, jer naš klinički centar ima fantastične stručnike, fantastične eksperte i u tom pogledu mislim da ukoliko govorimo o poverenju lekara u niške stručnike, tu uopšte nema dileme. Stvarno, naš klinički centar ima fantastične ljude. Pomenula sam na početku glasno ćutanje nadležnih. Vi ste rekli više puta da ste dobili za ove 3 meseca nikad više materijala za rad, ako se ne varam. Pa ne nikad više nego dovoljno. Dakle, sve što smo tražili, mi smo dobili, opet izražavam veliku zahvalnost i upravi kliničkog centra i fondu,
što su to obezbedili, jer ovaj obim posla je tražio veću količinu materijala, mi smo to dobijali na vreme i u onoj količini koja je bila neophodna. Tako da zaista, što se tiče potrošnog materijala, nismo imali nikakav problem. I to ono bilo nama najvažnije. Ništa drugo nismo tražili. I moram samo da kažem, da bi se stekla jedan malo jasnija slika o našoj klinici. Naša klinika ima strateški značaj za Republiku Srbiju. Zašto? Zato što je naša klinika jedina klinika južno od Beograda ili jedina klinika u krugu 250 km oko Niša, kako god želite, koja radi kardiohiruške operacije i transplantacije. Dakle, nijedna druga klinika, nijedna druga bolnica od Skoplja do Beograda, od Sofije do Beograda, ne radi te operacije koje radimo mi. U tome jeste naš strateški značaj. Stalno se priča kako Niš pokriva 2,5 miliona stanovnika, nije tačno. Ono što mi pokrivamo je otprilike oko milion stanovnika. Pogledajte novi popis stanovništva, vidjet ćete da mi, možda nekada kad je Kosovo bio sastavni deo Srbije, pa da je bilo 2,5 miliona stanovnika koji gravitiraju po Nišu, to više nije slučaj. Dakle, negde oko milion. Naša klinika ima dve operacione sale. Jedna je kardiohiruška, jedna je vaskularna. Ono što je nedopustivo je da naša klinika ima jednu jedinu EKG mašinu bez koje kardiohirurgija ne postoji i da je ta jedna jedina EKG mašina u stvari donacija američke ambasade. Dakle, to je po meni nešto što je nedopustivo. Mi nemamo backup, mi nemamo drugu EKG mašinu i to je nešto što je moralo hitno da se reši. Neko će reći zašto to niste uradili. A mi to tražimo 5 godina unazad. I kao da nas niko ne čuje. Da li ste ikad dobili ikakav odgovor ili je samo bilo... Ne, samo čutanje. Samo čutanje. Kao što je lepo rekao, mislim da doktor Golubović je rekao da smo, ili doktor Kamenov, 5. decembra prošle godine mi smo tražili, mi nismo odmetnuta klinika. Često vidim negde termin, oni su hajduci, nismo mi hajduci. Mi itekako poštujemo sistem, itekako poštujemo državu, itekako poštujemo naš klinički centar. Mi smo hteli samo nekom našom akcijom, nečim novim, da promenimo nešto na bolje u korist naših pacijenata i to je činjenica. Da smo makar jedan život spasili za ovih 12 vikenda, a spasili smo mnogo više, mi smo proveli, da kažem, vreme na pravi način. Jer ljudski život nema cenu. Ja stalno volim da kažem, kad oni pitaju ono oko cene, znate šta, kilogram paradajza košta toliko i toliko, guma za auto košta toliko i toliko, ne znam, set za kafu košta toliko, ljudski život nema cenu. I ne možete da merite sve to sa količinom para, koliko se dobije ili ne. Prema tome ja zaista mislim da i država mora da preduzme neke korake, a to je da odredi prioritete. Dakle, lepo je kada krenemo da radimo mnogo što šta. Znači, ja zaista podržavam izgradnju naročito autoputa, to kada vidim, to je već drugi način da putuješ kroz Srbiju, to je nešto što je fenomenalno i to treba da se kaže, to treba da se čestita nadležnim koji su to uradili, ali neki projekti koji recimo u ovom trenutku ako se realizuju ili ako se odvajaju novci, kao što je, da ne budem pogrešno shvaćen, nacionalni stadion od 315 miliona evra, pa da li je pametno to da radimo sada? Ja ne kažem da ne treba nacionalni stadion, neka bude, nek bude 2026. 7. Hajdemo sada da novac taj koji je namenjen za to preusmerimo na rešavanje problema u zdravstvu, jer je valjda zdravstvo najvažnije. Koliko biste mogli tih EKG mašina da kupite za taj novac od izgradnje stadiona? To je... Nama treba samo, nama treba samo još jedna da bi naš način i ritem, znači, rada usuglasili. Nismo mi jedini koji stoji u ovoj priči. Recimo, mi smo čuli, ja sam zaista oduševljen ovom inicijativom koju pozdravljamo svi sa naše klinike, da se rekonstruiše ginekologija i akušerstvo kod nas. Pri čemu ja lično mislim da je bilo možda pametnije, bolje da se napravi nova zgrada porodilišta. Zašto da ne? Jer tu postoji jedan prostor koji može da se iskoristi kako bi se ta patologija izdvojila. Vi sada imate porodilište na drugom i četvrtom, možda to bolje. Ja nisam ginekolog, nijako ušao, to treba ginekolozi kolege to da kažu, ali ja lično mislim da bi bila primerenija, bolja, jedna moderna, nova zgrada porodilišta, jer je zaista bitno gde se naše bebe rađaju. A onda da ovo što je ostalo, da to bude ginekologija, dobili bi proširenje u kapacitetima i imali bi taj neki komfor u radu. Naravno, sve to iziskuje novac. Međutim, ja mislim da proporcionalno veličini grada u Niš nije uloženo toliko
koliko se ulaže u Beograd i Novi Sad. I opet da ne budem shvaćen pogrešno, to što se ulaže u Beograd i Novi Sad treba. Ali Niš nekako stalno dolazi na začelju kolone. Kažite, kao što sam pitao jednu isto novinarku, koliko je ministara iz Niša bilo u zadnjih 10-12 godina u Beogradu? Koliko? Možete mi kažete koliko je? Pa ne mogu da vam kažem kad ne. Pa nema, ne možete da kažete jer nije bio niko. Znate šta, danas u ovom trenutku imate ministra iz Kruševca, što je lepo, ministra iz Surdulice, što je takođe lepo. Iz Novog Sada, koliko znam, 3 ministra i to je fantastično. Kada će Niš da dobije svog prvog ministra koji će da zastupa interese i našeg grada i Juga Srbije? Znači, ja sam se ponadao da će dobar gradonačelnik sa ovih prostora iz Pirota, gospodin Vasić, da možda bude ministar u ovoj vladi, nije se desilo. Što više ministara sa Juga Srbije, to bolje. Jer će oni razmišljati o svom kraju, gledat će da povuku nešto i da jednostavno gore, gde ima 25-6 ministara, da se čuje šta je potreba građanstva sa Juga Srbije. Mislim da je to zaista neprimereno. Ne treba ljudima da bude puno ono, puna usta, ljubavi i sve ostalo, vi ste predivni, vi ste najbolji, slažemo se, niko bolji od nas. Dajte učinite nešto za ovaj narod, to je između ostalog, kažu otvorenje novi klinički centar. Jeste. Novi klinički centar je sjajna priča, ali on je rešio problem. Polovina kliničkog centra ili više od polovine kliničkog centra prešu novi klinički. Ali su silne neke druge klinike ostale u starom delu. Novi klinički centar nije predvideo vešere, nije predvideo kuhinju, nije predvideo polikliniku. Vi sad imate polikliniku koja je udaljena 500 metara od nove zgrade kliničkog centra. Pa ni banku krvi. Banka krvi takođe je projekat koji se evo radi. I činjenica, ne možemo sad od nadležnih isto kažemo za sve kriva uprava. To su sve nasleđeni problemi. Ali jednostavno zato moramo da pričamo da nas nadležni čuju i da krenemo u rešavanje tih problema. Jer ako ćutimo i ako kažemo sve je bajno i sjajno, ništa se neće promeniti u narednih 5 ili 6 godina. Naši pacijenti nemaju to vreme. Birokratija ima sve vreme na svetu. Oni mogu da raspravljaju mesecima, godinama, ali naši pacijenti nemaju vreme za čekanje. Jer čekajući intervencije ili gube kvalitet života, ili nažalost često gube život. Prema tome mora da se reaguje brzo. I drugo, znate, kada dođe pacijent kod nas kome treba operacija, ima akutni infarkt miokarda, ima preponsku kilu i ima artritis. Pa mi sad krenemo da mu rečemo preponsku kilu. Pa nećemo. Znači, akutno stanje zbog koje gubi glavu je akutni infarkt miokarda. Prvo lečimo to. Dakle, mora da se definišu gorući, najvažniji problemi i da se oni prvi napadnu. A onda ovo drugo što dolazi i treće, to možemo i kasnije u jedinici vremena, jer treba biti realan, svi ti problemi ne mogu da se reše brzo. Da čujemo gospodina Kamenova, da nam kažete glasno šta vam je, osim ove EKG mašine o kojoj smo naučili i čemu služi i koliko vam je neophodna, šta vam je još onako najneophodnije u ovom trenutku vama za vaš posao i za vaše pacijente? Pa znate šta, ima tu mnogo stvari. Mašina za vantelesnu cirkulaciju je jedna osnovna stvar u kardiohirurgiji, bez koje maltene da moderne kardiohirurgije nema. Mogli bismo da, odnosno bilo bi divno kad bi dobili digitalnu angiosalu, bilo bi divno kad bi dobili videostub, da možemo da radimo operacije koje su minimalno invazivne, nakon kojih se pacijenti mnogo brže oporavljuju i prosto da podignemo naš nivo rada na nivo rada svetskih klinika. A što se tiče osoblja, da li vama kao anesteziologu, čujemo sad u poslednje vreme da ima u Srbiji manjak anestezijologa, da li vam su vam potrebne još kolege, kakva je situacija što se tiče osoblja? Dopuniću samo ovo pitanje koje ste postavili doktoru Kamenovu. Pored tih nekih hiruških stvari koje su potrebne, ono što bi nam takođe značilo je zanavljanje opreme što se tiče monitora i respiratora. To je neka oprema stara 15 godina. Vidite, oprema koja je sa otvaranjem naše klinike, mi smo opet najmlađa klinika, stara nekih 14 godina, tad je kupljena najsavremenija opreme, koja i dan danas zadovoljava određene kriterijume praćenje vitalnih parametara kod najsofisticiranijih operacija. Kao i u svemu, imate svake godine izlaze novi mobilni telefoni. Tako isto izlaze i neke novi medicinski uređaji koji olakšavaju i poboljšavaju praćenje pacijenata koji se nalaze u tim teškim operacijama.
Ono što bi nam značilo bilo bi nabavka novih monitora i respiratora novih generacija. Ono što su me pitali vezano za osoblje klinike, što se tiče anestezijologa, jeste da ne samo u Republici Srbiji, nego uopšte u svetu je uvek deficitarnost anestezijologa. Anestezijologija je jedna specifična i jako teška, možda i najteža grana medicine, jer sublimira različite medicinske elemente, počevo od patofiziologije, fiziologije, farmakologije, interne medicine, neurologije, sve na jednom mestu. Obično se mladi lekari na početku svoje karijere, svako će se opredeliti samo na jedan pravac. Anestezijologije, sve to zajedno. Mi za sada, za obim posla koji imamo, imamo zadovoljavajući broj izvršilaca. Ono što nije dobro, što imamo jednog anestezijologa kome još uvek nije rešen neki svoj status, a već je oformljen kardioanestezijolog. Ne zaboravite da u okviru anestezijologije postoje samo dve grane hirurgije koje zahtevaju posebnu edukaciju anestezijologa. To je dečija hirurgija, gde ima subspecijalizacija iz dečije anestezijologije, i kardiovaskularna i torakalna hirurgija koja zahteva usko specijalizovane anestezijologije upravo za takvu granu hirurgije. Mi imamo anestezijologa koji je usko specijaliziran, a još uvek nije rešio svoj status, odnosno nije zapošljen za stalno. Ja sam siguran da u okviru globalne strategije zapošljavanja u našem kliničkom centru on će biti sagledan, ali ja ne bi imao pravo kao njegov kolega da ovo sad nisam pomenuo. Što se tiče nekog daljeg razvoja, naravno da je uvek dobro da imamo mlade lekare i za neke planove globalne i strateške važne za našu kliniku, kao što je povećanje vrste i obima operacija, potrebna su nam minimum još dva anestezijologa kako bi svoj razvoj i svoje ciljeve koje smo postavili ispred sebe i u okviru zdravstvenog sistema našeg kliničkog centra zadovoljili apsolutno u onim rezultatima koji prate našu kliniku od osnivanja. Hvala vam puno na tom detaljnom objašnjenju. S vama bih voljela samo da zaključim temu od maločas oko ćutanja nadležnih. Ministarka je dva puta bila u Nišu dok ste vi radili u ovim vanrednim, da tako kažemo, okolnostima. Je li vas posjetila možda? Nije. Kako vi to razumete? Ministarka ima svoj plan i program, svoju agendu. Tako da sigurno ima prioritete i neki svoj plan, mi to poštujemo i želimo i sve najbolje. A je li bilo reakcije uprave kliničkog centra? Ja sam pokušala da nađem na njihovom sajtu vest o tome da jedna njihova klinika nema liste čekanja, ali to nisam pronašla. Je li bilo reakcije njihove, osim toga što ste dobili dovoljno materijala za rad, da li je bilo neke reakcije? Pa nam je to bilo dovoljno. Ja ne očekujem neku reakciju šta bi se trebalo da bude. Pa to je bio znak pored puta, oni su znali da to radimo, omogućili su nam. Svake nedelje smo objavljivali da radimo taj vikend, bilo od 1. do 12. Mislim, to nije bilo tajna preko socijalnih mreža. Dakle, mi cenimo tu njihovu podršku, taj rad, kao što je dr. Kamenov rekao, imamo tu jako dobru saradnju sa kardiolozima. Uprava, šta sad očekujemo da dođe da nas tapkaju po ramenu? Nije to bio nama cilj. Ne treba nas niko da hvali. Mi ne želimo, i ovo što se dešava, mi ne želimo nikakve pohvale. Znači, ovo što smo mi uradili, ovo što smo i publikovali preko socijalnih mreža, bilo samo ideja da skrenemo pažnju, da nam se obezbedi oprema koja je neophodna. Mislim, apsurdno je da imamo jednu EKG mašinu koju donela američka ambasada i ni jednu od vlade Republike Srbije. Znači, to je bila osnovna priča. Nemoj niko da nas tapka po ramenu, nemoj niko da nam daje ordenje, nama to ne treba. Mi smo dobili nagradu, mi nemamo listu čekanja. Znači, nijedan naš pacijent koji je prošao anestezijolog, opet naglašavam, koji je prošao anestezijolog, dakle, koji je rešio da se operiše, koji je pripremio papire, nijedan pacijent ne čeka na operaciju. Da li postoji veća nagrada od toga? Ne postoji. A već ako treba neko da kaže, ili možda hvala, ili šta god drugo, ne treba čak ni hvala, nego da kaže, ajde da pomognemo da se organizacija posla digne na još viši nivo, jer evo ljudi su voljni da radi i subotom i nedeljom, obezbedite taj materijal. Mislim, jednostavno Srbija nije baš toliko siromašna zemlja da ne može da obezbedi jednu EKG mašinu, da obezbedi 15-ak monitora najsavremenijih, jer kardiovaskularna hirurgija je apsolutno najteža grana koja postoji u hirurgiji, da se obezbedi 5, 6, 7 respiratora,
Ako ne možemo sada digitalnu salu razumemo, možda ćemo za godinu dana, dve ili tri, nismo mi nerazumni da mislimo da treba da dobijemo sve sada i odjednom. Ali te neke osnovne stvari, pa naravno, kako mislimo da mi dalje napredujemo i da razvijamo tu granu, a imamo veliko interesovanje mladih ljudi. I to je ono za pohvalu. Jer naša klinika, prosek godina naše klinike u 35. Dakle, naša klinika, za razliku od mnogih drugih klinika, i te kako ima budućnost. I treba da nam bude cilj da zadržimo te ljude. Sada je dr. Golubović pomenuo da mi imamo kolegu dr. Baneta Jovanovića koji ima neregulisan status. Da li postoji jedan jedini anesteziolog na svetu koji je oformljen anesteziolog, još kardioanesteziolog, da nema rešen status u smislu da je zapošten za stalno? Doktoru Jovanoviću se produžuje na 3 meseca. Ponovo ništa da bude znači, primjer. Znači, pa to je prosto neverovatno. Neko da kaže, mi smo to skretali pažnju neprekidno. I onda je tu negdje priča, da, pa nemoj ovo da priča. A zašto da ne pričam? Pa da li mi treba da se stidimo toga ili neko koji taj problem treba da reši? Ne može da se jedan tamo broj negde u nekoj matematičkoj formuli promeni da se doda jedan jer već imate gotovog specijalistu. Kako će entuzijasta kao što je doktor Golubović da ubedi doktora Jovanovića da ne ode iz ove zemlje. Doktor Jovanović može sada da ode u Leipzig da radi odmah. Možda ode na Mayo kliniku da radi odmah. Koliko će on, uslovno rečeno, da trpi to? Mi ništa nismo trpili, mi smo radili, mi imamo platu zbog koje smo plaćeni. Ima i on platu, ali nema rešen status. Njemu se stalno produžuje radni odnos na 3 meseca anestezijologa za koga ceo svet plače. Gde je tu logika? Gde je logika da klinika za kardiohirurgiju u Nišu ima jednu jedinu EKG mašinu koju je poklonila američka ambasada? Gde je logika? Koliko košta ta mašina? Ona negdje košta oko 250.000 evra. To je cena EKG mašine. Toliko je američka ambasada platila ovu EKG mašinu. Dakle, nije jeftina. Ali znate šta, 250.000 evra, pa to nije isto na kraj sveta. Mi nemamo backup. I onda imate tu kritiku ljudi koji kažu mi ne radimo disekcije aorte, ne radimo. Ne zato što ne umemo, nego zato što ne smemo. U organizacionom smislu, kako ne bismo ugrozili pacijente, krenete da radite jednu operaciju, dođe drugi pacijent kog ste operisali koji se pogorša, kog ćete da operišete? Kog? Vi jednog osuđujete na propast, mi na to nemamo prava. I jednostavno te pacijente šaljemo za Beograd. Onog trenutka kada dobijamo EKG mašinu, niko više za Beograd neće ići. Nema potrebe. Sve to nešto što mi možemo da radimo. I mi to tražimo, mi ne znamo, pa 5 godina mi šaljamo dopise i molimo. I sada da nije bilo ova akcija, opet bi bilo i narednih 5 godina. To je prosto neverovatno da niko glas Nišlija i potrebe ne čuje. Evo neko možda neka kaže, momci i klinika za kardiohirurgiju preteruju, njima ne treba više od jedne EKG mašine. Neka nam to stručno obrazloži. Ja imam pravo ovo da pričam. Ja imam 3 specijalizacije iz opšte hirurgije, vaskularne i kardiohirurgije. I ovo što pričam, ja pričam sa pozicije struke. I volio bih da neko sa istih tih pozicija struke, bilo koji kardiohirurg, vaskularni hirurg, kaže vama ne treba više od jedne EKG mašine, dovoljna je jedna. Mogu da kažu dovoljno je 10 kreveta u intenzivnoj nezi. Mi smatramo da nam treba ojačanje na 15, da bi imali komfor. Da se ne desi da imamo punu intenzivnu negu i da tog dana dođu 2 disekcije, jer vi ne znate kad će hitan slučaj da dođe. Gde ćemo ih? I onda moramo da vodimo računa da idemo do 9 kreveta u intenzivnoj nezi i da taj 10 čuvamo ako dođe neko ko je hitan. I stalno imamo to prilagođavanje. I znate, ako vi živite i organizujete posao stalno u tom nekom grču, da li ćete imati kako to nije dobro? Jer vi onako operaciju koju radite doktor Kamenu, kada uđe u salu, kada doktor Golubović uđe u salu, operacije traju 6 ili 7 sati. Te disekcije traju i 10 sati. Mi se ne plašimo, ovde smo dokazali da radimo i duže. Ali jednostavno mora da imamo uslove za takve stvari. Kako bi svim pacijentima pružili jednaku šansu za život. Šta je tu isto dodatni problem? A ti ljudi koji se šalju u Beograd nemaju vremena. Ljudi znaju kada pričamo, mi imamo rupture, aneurizme, trbušne aorte, pa ja ne znam da li ko ima veću stopu preživljavanja od nas. Rezultati su zaista sjajni, oni znaju o čemu pričamo. Ali taj pacijent ranije, možda pred 10, 15 godina, 20, slali su se za Beograd. Ogromna većina je umirala na putu. Jer nemate dovoljno vremena. Čovek u kome je pukao krvni sud, najveći u telu, on je iskrvario, on dolazi bez svesti, bez tenzije, bez pulsa. Odmah sala, odmah klema, odmah operacija i onda ima šansu da preživi. S druge strane, kada ga pošaljete za Beograd, on je negde do Kruševca i to je to.
i tu hitna pomoć staje. Dakle, treba pružiti šansu svima na život da se makar pokuša da se taj život spasi. Mi ne tražimo ništa, hvala za ordenje, ne treba, nagrade, ne treba, pohvale, hvala svima na pohvalama, mi samo molimo, ako je moguće da budemo sagledani, i to ono što mene čudi, to je ona reakcija koju mi nemamo. Da se ja niko ne oglasi. Ja vas zato i pitam o čutanju. I da kaže samo je to čutanje, evo mi čutimo i sad, da li misle da ćemo mi da stanemo u traženju neke mašine? Nećemo. Tražit ćemo svakog dana narednih 5 godina, nije nikakav problem. A oni ne moraju da daju. Samo me zanima koje je to obrazloženje. Zašto nema? Ministarka je pre nekoliko dana ili nedelja bila u Nišu i lepo je rekla, mi to podržavamo. Uglavnom, sve ono što je ona pričala pre 6-7 meseci kada je došlo, mi smo to podržavali. Sve je to bilo sjajno, ali 6-7 meseci nakon toga ne vidimo da se nešto desilo. Ona je lepo rekla da želi da insistira na tome da sve neurohirurgije u Srbiji budu opremljene na isti način. Bravo. Ona je neurohirurg. Da li to važi za kardiohirurgiju? Ili važi samo za matičnu granu neurohirurgije? Dakle, sve grane, ne sme da se tu sada pravi povlastica, ja sam neurohirurg, poznajem neurohirurge i njima ću sada da učinim da oni budu opremljeni kao što je u Beogradu. To treba da bude i kardiohirurgija, to treba da bude i ortopedija, to treba, ako im nešto nedostaje, ja ne znam. Možda imaju sve. Da svi imaju jednu. Možda smo jedino mi klinika kojoj nešto nedostaje, ali činjenica da imamo jednu EKG mašinu, činjenica je da nemamo digitalnu hibridnu hirušku salu koju druge kolege u Beogradu imaju, činjenica je da nemamo videoendoskopski stup koji drugi imaju. Ako već hoćemo da budemo opremljeni na istom nivou kao ostatak Srbije, kako bi svi mogli da rade te procedure, da imaju šansu da to rade, eto, to je prilika da to pokažu na delu i da našoj klinici za kardiohirurgiju obezbede opremu koja je neophodna i koju inače sve ostale kardiohirurgije imaju. Uh-huh. A možete vi da nam pojasnite, već smo pri kraju emisije, ja još jednom podsjećam gledalce da postavljaju pitanja, ukoliko ima nešto što, o čemu nismo govorili, da nam pojasnite zašto je Nišu potreban institut za kardiovaskularne bolesti, zašto je to važno i šta bi to značilo pre svega za pacijente. Za vas znamo da bi vjerojatno značilo bolje uslove i to je također nešto što je važno, ali da pacijentima pojasnimo šta bi to njima značilo. Znate kako, meni lično se posao ne bi promenio ni za jedan santimetar, ni za jedan minut, apsolutno sve bi ostalo isto. Ali kao organizaciona struktura, institut je jedna prosto, to je najviši mogući stepen zdravstvene organizacije koji postoji kod nas, koji postoji u svetu. Dakle, vi imate kliniku koja ima, kako je kazao profesor Milić, 30 i nešto, ja mislim 34 klinike unutar kliničkog centra, gde svaka klinika ima svoju specifičnu granu medicine. Neurohirurgija, kardiohirurgija, endokrinologija i tako dalje i tako dalje. Ono što instituti omogućavaju, to je da postoji više različitih specijalnosti pod jednim krovom. Dakle, ukoliko bi mi imali na raspolaganju, ukoliko bi u stvari građani Niša imali na raspolaganju jednu takvu ustanovu, to bi značilo da u toj ustanovi imaju i kardiologa, i kardiohirurga, i vaskularnog hirurga, i radiologa, i pneumoftiziologa, i sve ono što se bude pokazalo kao neophodno i kao potrebno da bi se što bolje pacijent sagledao na kraju dana, to je ono što je najbitnije. Isto to važi i za onkološke pacijente, isto to važi i za pedijatriske pacijente, to je prosto populacija koja je najosjetljivija. Dakle, svako će prosto pre sebe i pre bilo čega drugog da stavi na prvo mesto svoje dete. Ili neko dete, ne mora to da bude njegovo lično. Prosto, to je nešto što bi apsolutno građanima Niša podiglo zdravstvenu uslugu na apsolutno najviši mogući nivo. Ako dobro razumem, to bi značilo da ako ja imam neki problem, dolazim i na jedno mesto mogu da rešim sve svoje probleme što se tiče te jedne oblasti. Ne bih morala da idem po uput, pa na drugu kliniku, drugu zgradu. Tako je, apsolutno. To znači baš tako kako ste kazali. Dakle, imate problem, budete sagledani sad već, zavisi od toga, od vrste problema, budete sagledani u najkraćem mogućem vremenskom periodu. Dozvolit ćete mi samo da dopunim mišljenje mog dragog kolege doktora Kamenova. Danas sam, pošto sam veliki poštovalac Južnih vesti, volim da čitam ovako i vaše vesti i vaše komentare. I naišao sam na jedan komentar koji kaže, pa da li to znači da će, na primjer, ta i ta klinika izaći iz kliničkog centra? Ne. To ne znači. Znači, mi prvo imamo jedan
tesan i blizak, ne samo poslovni, nego lični odnos sa našim kolegama sa kardiologije. To ne znači da će klinika za kardiologiju preći u taj institut koji bi se napravio. To znači da će deo lekara, da li je to sa klinike za kardiologiju, da li je to iz nekih drugih zdravstvenih organizacija koje nisu u sklopu kliničkog centra, preći u taj institut. Zašto? Zato što sve ovo mi što smo uradili, jedna osnovna srž naše misli, naših stremljenja je naši pacijenti. Šta to znači? Imate kardiovaskularnu bolest, ne zaboravite statistički, mi Srbi najviše umiremo od kardiovaskularnih bolesti. Pacijent koji ima bilo kakvu kardiovaskularnu bolest dolazi u polikliniku gde se nalaze specijalističke ambulante, vaskularne hirurgije, kardiohirurgije, kardiologije, gde imamo specijalnosti koje održavaju taj servis, dijagnostiku ili brigu tim pacijentima, da li je to radiologija, da li je to neki oblik kardiologije, dijagnostički oblik kardiologije, da li je to anestezija. Dolazi na jedna vrata i sve završava. Dolazi kod kardiologa, ima, na primjer, perifernu vaskularnu bolest, ima kardiološku bolest. Ima karotidnu bolest, ima kardiološku bolest. Ulaskom na jedna vrata sve završava. Opet ću pomenuti, mi jesmo dobili novi klinički centar, što je predivna stvar za Niš, za jug Srbije. Ali opet, pacijent koji ima neku od navedenih ovih stvari, ide kod lekara opšte prakse, dolazi u specijalističku ambulantu kod nas. Odatle ga mi šaljemo jer tražimo kolor Doppler kod opet opšte prakse. Opšta praksa ga šalje u novi klinički na radiologiju. Odatle on dolazi opet ovamo kod nas na kliniku da bi naš oficijalni vaskularni hirurg interpretirao te rezultate i postavio terapiju. Odatle on ide opet kod opšte prakse da dobije uput za anestezijologa, zeleni uput za hirurško lečenje. I mi imamo, mene je umorilo što sam vam ispričao. Zamislite naše pacijente koji sve to treba da objasnimo. I oni sad kad ovo slušaju... Šta je cilj? Neću ni da idem. Imamo jedan krov. Mi ne rušimo klinički centar. Mi ne uzimamo klinički. Ne, naša ideja, ideja, da li je to, na primjer, onkološka klinika ili onkološka hirurgija? To se ne ruši klinički centar, nego će biti samo fokus za pomoć tim pacijentima na jednom mestu. To nije stvar da neko dobije nešto od lekara. Ne, samo će pacijenti da dobiju. Što je rekao doktor Kamenov, nama se ništa neće promeniti radni dan. Mi ćemo isto da uđemo u 8 u salu ili intenzivnu negu, kad završimo svoj posao, mi ćemo da idemo. Šta naš pacijent dobije? Moj komšija, moj rođak, vaš komšija. Neće više sve ono što sam vam nabrojao, nego će da dođe dobar dan, dobar dan, pod istim krovom. Kardiologa pogleda, šalje ga kod radiologa. Radiolog gde je? Evo dva vrata pored vas, a ne kilometar odatle. Radiolog kaže, treba da pokaže vaskularni hirurg. Gde je? Nije kilometar, dva vrata pored vas. I on za jedan dan završi sve. Ne zaboravite da program koji reguliše zakazivanje pregleda kod pacijenata, sve to duži na 18 meseci, je li tako? A ovde ga rešavamo za 2 sata. I ono što je opet, mislim da nije dovoljno objašnjeno što to profesor Milić kaže opšta bolnica, vojna bolnica. Šta to znači? U kliničkom centru, tercijarna zdravstvena ustanova, radi sofisticirane operacije. Svi naši hirurzi, svi naši lekari u Univerzitetskom kliničkom centru su eksperti. Zašto? Zato što će da uradi onu intervenciju koja se radi i u vojnoj bolnici, i u Prokuplju, i u Leskovcu, ali i onu koja se radi u Beogradu. Zato smo mi tercijarna ustanova. Zašto profesor Milić potencira i šta znači to građanima koji nas sad gledaju da nama treba opšta bolnica? Pa znači da će ovi lekari koji znaju ono najbolje što rade i kolege u višim centrima, zbog čega je naš klinički centar tercijarna ustanova, samo to da rade. A ove druge dve stvari koje su niži stepeni,
radit će naše dragi kolege iz vojne bolnice ili bilo koja opšta bolnica koja je na pameti da se organizuje. Kad sve to mi postavimo i kad oni ljudi koji rade tercijenu zdravstvenu uslugu, jer mislite da će imati liste čekanja, ako su posvećeni samo rešavanju tog problema, neće da bude. Znači, dobra organizacija je ključ svega. I mi ovo ne bismo uspeli da se mi nismo organizovali. Mi, to je bila samo naš modalitet da mi uspemo u okviru naše patologije. To nije recept ni za bilo koju drugu granu. To je bila samo organizacijona sposobnost uprave naše klinike da kaže na inicijativu mladih lekara, dobro, ajde da se organizujemo i to su jedino naši kapaciteti i mogućnosti. I mi smo rekli može. Ali može da bude motivacija i nadam se da će biti motivacija. Mislim da bi ovo čemu pričate motivisalo i građane da više vode računa o svom zdravlju i o tim preventivnim pregledima, da znaju da neće morati da kucaju na ne znam, 7 vrata i da to danima idu po upute i slično, nego da će moći to sve da završe na jednom mjestu. Ne samo vezano za građane, siguran sam i da sve naše kolege dobro gledaju na to. I siguran sam da postoji organizaciona mogućnost na njihovim klinikama, isto bi uradili. I svaki naš kolega koji je na oftalmologiji, na ortopediji, bilo gde da to postoji, verujte mi, ni jedan kolega ili lekar kliničkog centra neće reći da ako se napravi takva organizacija, neću, ne mogu ili bilo šta. U to apsolutno budite sigurni. Verujem vam. Gospodine Miliću, šta mislite, šta onda koči sve ovo o čemu pričamo, ako je to dobro za zaposlene, za lekare, za medicinsko osoblje, ako je pre svega dobro za građane, zašto nema toga? Da li to ima veze sa ovaj privatnom praksom? Da li to ruši privatnu praksu i na koji način? Razara. Znači, rušenje. Jedna stvar, ovo je potpuno razaranje. Jer, kažem, cela priča se svodi na to da se pacijent stavi u centar pažnje. Ono što je meni drago sa ovom akcijom koju smo radili, mislim da se negde makar malo, vratilo poverenje naših pacijenata u zdravstveni sistem. I ako smo makar tu uspeli da pomerimo za 2 mm, onda je ovo vredelo svega. I našeg truda i svega ostalog. Jednostavno, znate, kada imate parcijalne lične interese koji traju jako dugo, znači nije od juče, nije problem koji je kreiran, ne znam, pre 3 mjeseca, 4 mjeseca, ovo traje decenijama u nas. Znači jednostavno kreirao se jedan sistem koji su šuškao, koji je našao način da živi i da preživi i koji je, sad se hrani sam sa sobom. Jer jednostavno, vi više pacijenta ne gledate kao pacijenta, već gledate kao robu. Kada neko dođe i kada uđe kod vas, vi gledate koliko možete novca da istisnete iz toga. Grubo zvuči, naravno, nije to pravilo kod svih. Dovoljno je, znate, ona jedna kvarna jabuka da pokvari celo bure. Jednostavno, postoji ta priča da ajde da vidimo šta je ovo što smo mi radili, ja vidim tu neku kritiku, pa oni su uradili džabe, to je skandal, to je sramota i svega ostalo. Znači, jednostavno, hajde da vidimo sve te dijagnostičke procedure koje je Golubović naveo, jedna, druga, treća, četvrta, kada vi dođete i kad kažete to trebate da uradite, imate bol i treba da uradite ultrazvuk, oni kažu dobro, ultrazvuk je septembar, kažete pa ljudi mene, ja imam danas bolje, treba da se dijagnostikujem. Šta vam preostavim, dodajte privatno. Mi smo recimo isto predložili, to je ono što potpuno ne mogu da razumem, upravi kliničkog centra da nam se omogući da jedan radiolog koji hoće da pređe da radi kod nas, da dođe na našu kliniku i da krene da radi sa nama ambulantne preglede. I sve ovo što je dr. Golubović rekao, gde pacijenti dolaze, pa im dajemo uput, pa ih onda šetamo od nemilog do nedrgog, da bi oni sve to završili. Naša ideja bila da taj radiolog, kada neko dođe kod nas u ambulantu, pošto imamo, hajde da kažem, taj jedan dijagnostički centar koji smo opremili, da tada taj pacijent koji je došao na pregled i kažu došao sam zbog karotide, sumnja da postoji suženje krvnih sudova, da ne bude mi pišemo, nego da kažemo gospodine, sada ćete preći u naš kabinet da mi to uradimo. A radiolog taj gleda, pogleda ultrazvuk, konstatuje stanje, napiše svoj izveštaj i mi damo terapiju. Da li je potrebna dodatna dijagnostika i operacija ili možemo da tog pacijenta tretiramo medikamentozno. Naša računica je bila da će taj radiolog uštedeti pacijentima između 200 i 250 hiljada evra godišnje.
time što će raditi 20 do 30 pregleda dnevno na našoj klinici. Je li tu bilo ćutanje ili... Ne, to nam je rečeno da ne može. A zašto? Ne može zato što na taj način remetimo, ne znam, protivzakonito, jer rušimo radiologiju i ovaj. Jedino što tu rušimo, rušimo privatnu praksu. Jer ako je to protivzakonito, možda, onda ja postavljam pitanje kako je moguće da radiolozi rade na klinici za vaskulnu hirurgiju u Beogradu. Naš učitelj, profesor Laza Davidović, je radiolog, je videvši potrebu radiologa da rade na klinici, on je pre 20 godina zaposlio nekoliko radiologa koji sada rade kod njega na toj klinici. I onda ja se pitam, da li je zdravstveni državni sistem isti u Nišu i u Beogradu? U Nišu ne može, jer je to nešto protivzakonito, a u Beogradu može jer je zakonito. Jednostavno, shvatate, principi ne postoje. I tu je taj problem. Umesto da vidite da to ideja dobra, pa neka pre... Znači, radiolog koji hoće da pređe, nikoga ne teramo. Znači, neko ko hoće da dođe da radi, da bude deo naše ekipe. Tog trenutka, dajte pilot projekat. Ajde, dajte, neka dođe, neka radi 6 meseci. Pa da vidimo. Tako, da vidimo koliko će pregleda biti, da li to ima smisla, da li je taj radiolog zaradio. Ne da će da zaradi platu, nego da zaradi će 5 plata. Znači, ne da ima smisla, ne. Ali jednostavno, sistem je rigidan, jer ako on dođe, odjedan put ćete imati masu pacijenata koji neće ići više privatno. I onda tu sada neki parcijalni lični interesi bivaju ugroženi. I tu je problem. I svi problemi prolaze od toga što mi više ne stavljamo pacijenta u centar pažnje njegove potrebe. I to je to. Onog trenutka kada se to vrati, onda ćemo vratiti poverenje u zdravstveni sistem, pacijentima će biti mnogo lakše, mnogo bolje, a na kraju krajeva mislim i svima nama, zdravstvenim radnicima, i tekako vratit će se isto jedno dostojanstvo, isto jedna vera u sistem. I to što mi radimo, mnogi veruju u ovo. Da ne kažem jedna sigurno solidna većina po meni. Ali jednostavno oni ne veruju da može da dođe do bilo kakve promene. Oni misle da je ovo juriš na vetrenjače. I ovo što je doktor Kamenov rekao, da li nam čestitaju? Pa da. Dobio taj, da ne kažemo, tajne poruke preko Viber i sve ostalo, svaka vam čast, bravo šta ste uradili i sve ostalo. Ali to je to. Ostajemo na tim čestitkama bez namere da se uključimo u bilo šta, kakve će biti posledice. Naljutit će se nadležni, nešto će reći, izgubit će neke privilegije. Ako budu uspeli, super. Ako ne uspe, opet to je njihov problem, jer su oni pokušavali. Nekako previše dugo traje ta tišina, a mi nemamo prava na to. Ovde smo svi u nastavi. Mi nemamo prava da ćutimo, pre svega zbog naših pacijenata, to je nedopustivo, drugo zbog naših studenata, jer ih učimo kako ne treba da rade. A to je mnogo pogrešan pristup. Ako ih odmah na početku učimo kako ne treba da rade, izgubit ćemo silnu dobru decu, izgubit ćemo budućnost i naša medicina neće imati na što da se osloni za 10 ili 15, 20 godina. Zato ova neka stanja mora da menjamo hitno. I što pre, kako bi svi, prvo pacijenti, a onda naravno i naši studenti, rekli da, to je to, mi želimo da ostanemo u ovoj zemlji, mi želimo da radimo ovde, mi želimo da radimo u institutu za onkologiju, mi želimo da radimo u institutu za majku i dete, jer će videti da mogu da napreduju, da mogu da se usavršavaju, da će imati nove i bolje uslove za rad i da će ono što je najvažnije moći na najbolji mogući način da pomognu svojim pacijentima, jer verujte, svim lekarima i zdravstvenom osoblju to najvažnije. A da li bi neko rešenje bilo da se zabrani rad i privatno i državno, da bi i da na kraju građani imaju neki izbor, ako ja želim da idem privatno, da mogu da idem privatno, ali da to nije uslov? Moje lično mišljenje je to, da treba razdvojiti apsolutno bez ikakve dileme. Znate, kada neko hoće da radi privatno, srećan put. Imate brojne naše kolege koji su dali otkaz u kliničkom centru, rade privatno, bravo, to su pošteni ljudi. I oni sada rade privatno, koliko ima posla, toliko rade. S druge strane, raditi na 5 mesta u isto vreme, mislim da je malo neprimereno. Jednostavno, ne stoji. I znate, sada nama prebacuju, mi smo se iscrpljivali subotom i nedeljom, odakle nama prava da radimo vikendom, jer to nije zakonska kategorija, jer valjda koliko imamo radni sati nedeljno, 35, 36? 40. 40. 40 sati, evo što smo mi sad radili subotom i nedeljom, to je više. Pa ako smo toliko principijalni, pa ajde onda da ukinemo i rad privatno, jer valjda je to neki radni sat, je li tako? Ili 40 sati se računa ono što treba da se plati, preko toga ne smeš, čak ni volonterski, ali smeš ako ti se plati. Gde je tu logika? Mi moramo da budemo principijalni, da stvari postavimo onakvim kakvim jesu.
kada kažemo dan je dan, noć je noć, a ne da stalno se prilagođavamo šta nam više odgovara. To je onako neprimereno i zato pacijenti gube poverenje u zdravstveni sistem i u lekare i uopšte u zdravstveno osoblje. Prema tome postoje ta rešenja. Rešenje između ostalog jeste da pacijent, kao što ste lepo rekli, ima izbor. I tada privatna i državna praksa ne bi imali nikakav problem. Recimo, ja ne bi imao ništa protiv da i oni koji rade državno da mogu da rade privatno, ali kada? Onog trenutka kada nema liste čekanja u državnu. Znači, kada pacijent može svojom voljom da kaže ja ću ići u državnu instituciju ili ću otići privatno, biće progledan isto tog dana. A ne, ja državno ako hoću ne mogu, jer mora da čekam 2 meseca, ali privatno mogu popodne. Znači, onog trenutka kada on može da ide i privatno i državno u isto vreme i da bude njegova odluka, onda mogu da rade i ljudi koji rade državno, nema nikakav problem. Zato što pacijenti više nisu ucenjeni, nego imaju izbor. U ovom trenutku oni izbor nemaju. Da li vaši zaposleni rade privatno? Da li vi radite privatno? Doktor Milić nikad nije radio. Ja nikada nisam radio privatno, niti nameravam da radim privatno, tako da jednostavno, kardiohirurg ne može da radi privatno. Nema mogućnosti kako šta da radi. Pa privatna kardiohirurgija ne može da postoji. Kardiohirurgija je toliko složen sistem, pa mi smo ga jedno doveli u Niš. Ninoslava Radovanovića, našeg čuvenog profesora kardiohirurga, su izbacili iz Niša. Na pogrdan način. Uplašili su se, nešto će čovjek da napravi kao što je napravio u Kamenici. Kamenica je bila toliko pametna da primi čoveka i da imaju sad jedan izvanredan institut, a mi smo ga tamo 70. neke godine oterali iz Niša. Gde će doktor Kameno da radi privatno? Gde će on da operiše srce privatno? Pa to ne postoji ni u Beogradu. Znači, mi nemamo tu mogućnost da radimo privatno. Ja mogu, jer sam i vaskularni hirurg. Ali lično se ne osjećam dobro kada znam da ovde sada dok smo mi, ja pregledujem pacijenta, a ispred vratiju on plaća 4000 dinara ili 2000 dinara za pregled. Ja ne mogu da se osjećam dobro. Meni to nije normalno, meni lično. Ne osuđujem one koji to rade, ali meni se to ne sviđa. Jednostavno tako. I svako ima prava tu od nas lekara na izbor. Evo ima i nekih pitanja gledalaca. Prvo mi je jako zanimljivo. Pitanje je zašto ne otvorite račun da Nišlije skupe donacije i da tako građani kupe opremu koja vam nedostaje. I komentar je da svaki Nišlija ako uplati evro ili dva, obezbedit ćemo sve što je potrebno za naše roditelje, rođake i prijatelje. Ali zato što to nije obaveza građana. Upravo zato. Znači, svi ti naši građani već plaćaju i socijalno, i porez, i sve ostalo. Obaveza je države da to uradi, a ne građana. Ali ako država ne čuje, da li biste prihvatili nekad ovu ideju? Ne. Znači, nećemo prihvatiti ideju da na bilo koji način se naši građani, znači Nišlije i jug Srbije, na bilo koji način opterećuju. Mi smo imali toliko puno ponuda i hvala svima. Ja ne znam, bilo je ponuda, neću da preteram, barem iz jedno 50 različitih kafana, svi su nas pozvali da nas šaste ručku. Bilo je različitih kompanija koji su, neću da ih pominjem, koje su spremale poklon za svakog zaposlenog. To je divno, to je prelepo. Sve smo odbili. Jer je neprimereno da imamo bilo kakav sekundarni benefit iz svega ovoga. Nismo radili zarad toga. Hvala svima od srca što su eto negde prepoznali, želili su da kažu hvala. To hvala je dovoljno. I ništa više od toga ne treba i naši pacijenti dodatno ne treba da se iscrpljuju, već jednostavno smatramo da će doći jedan trenutak kada će nadležni morati da kažu, pa ne postoji drugo rešenje. Evo, kažite mi zašto ne EKG mašina. Onako sa nestrpljenjem očekujem odgovor, vama ne treba druga EKG mašina. Ja se plašim samo da se to ne desi kad ostanete biste jedne daleko bili. Znate šta, mi ćemo se boriti da to dobijemo, jednostavno niko ne zna šta sutrašnji dan donosi, ali je činjenica da mi to ne dobijemo. Možda država nam, na primjer, nama da kaže, i ovo pomalo deluje, kako da kažem, neodgovorno, neozbiljno sa njihove strane. Mogu da kažu, znate šta, vaš zahtev je opravdan, jer ne može drugačije da se kaže. Ne može. Ali mi u ovom trenutku nemamo dovoljno para. Mi ćemo tu mašinu da kupimo naredne godine. Hvala. Imamo odgovor. Nećemo više da forsiramo sve ovo. Mi nemamo nikakav odgovor. Jer sada neko ko slušamo da kaže, oni neodgovorno traže tu drugu EKG mašinu. Mi nemamo backup. Znači, kako da radimo ako nemamo tu drugu EKG mašinu? Kako ćemo da se organizujemo? Kako da doktor Golubović, kad ja kažem, mlađo treba radimo 2 operacije, kaže, direktor, mi imamo 10 pacijenata u intenzivnoj nezi. To znači, nema ni jedna operacija tog dana. Jer jednostavno ne možemo da budemo neodgovorni i da pacijente koji se još nisu dovoljno oporavili iz intenzivne nege prebacimo na odelenje.
Jednostavno, to su neke stvari koje su preka neophoda i po našem mišljenju, to zaista u odnosu recimo na sredstva koje se odvajaju, koje opet kažem trebaju, Tiršova košta 105 miliona evra. Ja sam dao predlog da mi budemo statistička greška. Znate šta je statistička greška u nauci? Sve što je kada upoređujete manje od 5% je statistička greška. Imate prava na tu grešku. Znači jednostavno nebitna je. Dakle, ako je Tiršova 2 dobila 105 miliona evra, nama dajte 5%. 5% da budemo statistička greška. Eto, Niš je statistička greška u odnosu na Beograd. Onako grubo zvuči, ali neka budemo. Znači, to bi bilo nekih 5,5 miliona evra. Sa 5,5 miliona evra, pa to bi se sve završilo i vjerojatno bi ostalo još za druge institute, za onkologiju, za ovo što se tiče opreme. Jednostavno, mora da se sagledaju potrebe pacijenata. Nije to sad neka naša želja. Neko će isto to i kaže, pa zašto su oni toliko zapeli za sve ovo? Jer plata nam je ista. Gde je tu dodatni apsurd? Da li je doktor Kamenov uradio 15 operacija ili nula operacija, njemu plata ista u dinar. Jer to ima logike. Naš pokojni direktor, doktor Anđelković, je imao jednu rečenicu, malo da relaksiramo ovaj razgovor, koji je stalno govorio, ovaj, radio, ne radio, svira mi radio. Ali kada ne radim, svira mi u stereotehnici. Zašto? Ne brinete, da li je pacijent prokrvario, da li je ritmički nestabilan, da li mu je potrebna potpora, da li možda su se drenovi zapušili, kakav je snimak, ima problem sa plućima, bubrezi ne radi. Pa znate koliko pitanja na dnevnom nivou mora Kulubović i kolege anesteziolozi, naravno i kardiohiruzi, da rešavaju. Svaki pacijent je zapričao, pa ne, i onda dva dana bude dobro, i onda dođe Kulubović, zove telefonom direktore, imamo 100 put diurezi. Pacijenta ono stimulišemo, to ne, i jedan put kreće drama, da vidimo gde je, šta je, kako ćemo to da promenimo. Tu je 1000 tih nekih pitanja. Pa daj tako već ti ljudi rade u tom stresu. Dajte da im olakšamo, da imaju neke primerene mašine i aparate koje će olakšati da sve to može da se prati i da to bude. Naša stopa smrtnosti od kad smo otvorili kliniku ispod 3%. Znači, to imaju samo svetske klinike, mi smo na to mnogo ponosni. Rezultati su, dakle, sjajni. I da bismo to održali, ili da tu prošle godine stopa smrtnosti bila nešto više od 1%. Znači, ako mi to imamo sve s ove strane, to je ogromna većina pacijenata najtežih, koji svakako ne bi preživjeli, otići će svojim kućama i svojim porodicama. Zar to nije najvažnije? I onda kada ja kažem, kada držim predavanje, kad kažem oblast kardiovaskularnih bolesti je najvažnija u medicini, onda drugi neki se javi i kaže, ali profesore Miliću, to je mnogo hrabra izjava. Ja kažem, jeste li je tačna? A oni kažu, zašto? Pa zato što najveći broj građana Srbije umire od kardiovaskularnih bolesti. Preko 50%. Kada neka druga patologija preuzme primat i kada od te neke druge patologije umire više od 50% stanovništva, onda će ta grana medicine da bude najvažnija. U međuvremenu, znači, treba da vidimo šta je najbitnije. Naravno, rešiti prvo porodilje, trudnice, decu, ona osetljiva kategorija, onkologija podobvezno, nefrologija, dijaliza i onda kardiovaskularni pacijenti. Za ostale, kako, šta i koliko ostane. To može da se organizuje na jedan dobar i kvalitetan način. Imamo jedno pitanje za mlađe kolege. Da li vaš rad može da se nazove sada suptilnom kritikom vlasti? Da li se tako osjećaju? I da li na osnovu vašeg pozitivnog primjera možemo vrlo brzo očekivati da i ostale kolege krenu sa nekim sličnim akcijama? Može doktor Golubović. Evo, ja ću. Naš čin i naša akcija uopšte nikakve veze nema ni sa osudom vlasti, ni sa držanjem predavanja nekome, niti kao globalna inicijativa, niti smo mi revolucionari, niti bilo šta. Mi smo samo tražili rešenje problema vezano za naše pacijente. To su pacijenti koji su čekali na kardiovaskularne operacije. Da, ima tu samo pitanje, izvini mlađi, jednostavno pitanje, zašto sve mora da se umeša politika? Znači, ako smo nešto uradili, mi kritikujemo nekog, pa ne. Ma naša osnovna priča je bila pomoći našim pacijentima. I sada svako iz te priče vidi iz svog ugla kako mu se to čini. Nismo mi rogue klinika, nismo mi rebel klinika. Mi smo klinika koja je u sistemu zdravstvene zaštite Republike Srbije, koja je našla svoj način. Nemojte da zaboravite da smo mi 5. decembra, pre početka ovog rata, tražili saglasnost nadležnih. To bi i vaši cenjeni portal je to prenao. Znači, to je bilo 5. decembra. Ništa. Da mi nismo tražili od njih saglasnost, onda biste bili u pravu da je to kritika. Ne, nismo tražili.
nismo dobili odobrenje zvanično, imali smo to administrativno ćutanje, ali nismo dobili ni zabranu. Mi ne doživljavamo da su oni nama zabranili rad. Niti ovo doživljavamo kao da je njihova kritika. Ovo je naš individualni pokušaj da neke stvari promenimo, da nešto bude bolje za naše pacijente. Opet smo rekli, ni ovo magični štapić ili čarobni štapić koji će rešiti probleme na svim mestima i svim klinikama gde imaju liste čekanja. Ovo je naš recept koji je našoj klinici odgovarao, rešili smo problem, svi smo srećni zbog toga. Svaka klinika neka nađe svoj put. I to ne znači da se čeka. Znači da sistem tebi nađe rešenje. Znate ona čuvena rečenica JFK-a koja je rekao, nemoj da pitaš šta možeš država da uradi za tebe, nego postavi pitanje šta ti možeš da uradiš za svoju državu. Mi smo se tako poneli, postavili smo pitanje šta mi možemo da uradimo za državu i to smo uradili. Ne možemo da čekamo stalno da država da svoje rešenje, a to što smo mi bili individualno imali neku akciju, apsolutno ne znači da je to na bilo koji način, bilo šta kritika režima, kritika vlasti ili već ne znam nija šta. Niti je bila namera, to zaista nikada nije bila namera, jednostavno je bio pokušaj da problem koji je gorući, problem koji nama smeta, da ga rešimo na jedan način koji sve to mi osmislili. Da li vi imate neku procenu za koliko bi mogao da se napravi taj institut o kojem, o kome smo pričali, to je isto ono što pitaju, da zaključimo evo sa vama. Pa znate šta, može gospodin Kamenov? Pa ne može, zato što ima ono priča, kako da kažem, deo. Postoji neko ko zna više od mene. To je to. Znači, sada kada pričate, doktor Kamenov je sa nama od prvog dana, međutim, mi smo nešto, kada je stari doktor Živić, a i tako dalje, ta ekipa koja je učestvovala u izgradnji. Bilo bi mnogo lepo da oni imaju odgovore na sva pitanja, još uvijek nemaju to iskustvo kako, šta i koliko treba. Zato ja odgovaram na ta pitanja, ne zato što ne mogu da odgovore. Jednostavno, odgovor možda ne bi bio tačan. Institut za kardiovaskularne bolesti bi mogao da se napravi već za nekoliko meseci ako postoji dobra volja. Znači, moja je procena 5 do 6 meseci, najviše do godinu dana. Sigurno da nam više od toga ne treba. Znači, tu treba da se napravi nova zgrada poliklinike, koja bi bila na jednom spratu i koja bi obuhvatila sve ovo što smo rekli. To može da se izgradi bukvalno za 6 ili 7 meseci, jer to nije nikakav neverovatan građevinski poduhvat. Potrebno je rekonstrukcija zgrade i, naravno, obezbediti opremu. Sve to realno može da se završi za 6 meseci, pa neka bude i godinu dana da ne budemo preoptimistični. Dobro, ništa, da zaključimo, pošto smo već probili itekako termin. Vama mnogo hvala svakom ponaosob što ste bili ovde, a i naravno hvala vam što ste učinili to za vaše pacijente, iako eto, ne smatrate da je to neki herojski čin, mnogi to smatraju, ja eto, mogu i da se složim, tako da mnogo vam hvala i što ste bili tu i na svemu što radite i želim vam mnogo uspeha u daljem radu. Hvala vam na pozivu na učešće. A hvala vam što ste pratili debatu Južnih vesti 60 minuta. Moje ime je Jovana Stojanović.